Jelena Janković je ovom pobedom dokazala da se nalazi u odličnoj formi, smatraju poznavaoci tenisa. Vinči je pružila veliki otpor, ali je Jankovićeva uspela da stigne do važne pobede posle 2 sata i 33 minuta igre. Italijanka je bolje otvorila meč, a u drugom setu viđena je najveća borba. Ipak Jankovićeva je preuzela kontrolu i na kraju ubeležila trijumf. Protivnica naše tenisarke u polufinalu Majamija je Ruskinja Marija Šarapova. Srpska tenisarka izjavila je da nema šta da izgubi i da jedva čeka taj meč.